Pozdrav svima ljudi, ja sam Stovatik i danas opet igramo Gravity. Zato što mislim da sada već su igrači postali bolji i ja nisam dugo igrala. Pa možda će to bude malo veći challenge i možda su dodali neke nove mape, sumnjam, ali možda. Tako da igrat ćemo Gravity. Dodali su neke nove mape, kao što vidite ovdje imamo ovaj Rhythm je nov. Wonderland je nov, još neki su novi. Idemo dalje ovdje, jeste, ovaj prvi je Rhythm. Taj je novi. Ja nikad nisam igrala ovdje, tako da ne očekujem da ćemo da pobedimo ili da budemo u prvih 5, zato što ipak ove mape ne znam, one sam napamet bukvalno znala. A ovo je nešto novo, tako da ajde, vidjet ćemo, možda nešto bude. Okej, ne. Okej, ajde. Ovo je challenge, ovo je dobro. Nije baš teška, ali je onako, challenging je dobre. Sad su ove sve stare, meni se čini Spears. Jep, ovo je stara. Ne znam koliko su novih dodali. Mislim da je ovdje ova jedina nova, da je ovo bila jedina nova. Evo, Shaker ne volim, ali dobro. Shaker uopšte ne volim. Ja bih da budemo u prvih 5. Ne. Shaker nikako ne volim. Ajde. What? Imam osjećaj da nećemo da budemo u prvih 5. What? Ne. Please. Yes. Mislim, znala sam ja da to mogu. Ovo nije bio nikakav problem. Ko je sad? Ocean, dobro. Ovo mislim da se sad mogu da pređem. On je neko već završio. Dobro je. I ovo je zadnja, možda i budemo u prvih 5. Mine je prelaka. Ok, dobro, mislim da ću da umoram, ali dobro. Dobro, bit ćemo i drugi čak, to je dobro. Nisam očekivala da budemo u prvih 5, ali mislim, nemam ništa protiv, super je. Dobro, ja sam sad votala za ovu mapu iz razloga što imam dosta novih. Evo, kao što vidite, Green Hill Zone je nova, Avalanche je nova i Floatlands je nova. Ok, ajde. Papa playeri. Ovo bi trebalo da znam, da pređem, dobro je, znam. I sad je neka nova, zaboravila sam kako se zove. Green Hill Zone. Nemam pojma, zelena je, tako da pretpostavljam da nije mnogo teško. Zašto je ovo zeleno? Ajde. Vidim zašto je zeleno, zato što je prelaka. Samo što jednom da igram. Eto, dobro. Avalanche, ona je žuta, tako da je malo, treba bi da je malo teže nego Green Hill Zone. Mada meni izgleda nešto teško. Nope, uopšte nije teško, čak i lakše nego Green Hill Zone. Evo ovdje je portal. I mislim da je još jedna nova. Ovo je Ocean, ovo je stara. Mislim da je zadnja mapa nova. Nisam ja sigurna. Ok, imamo jedan fail. Floatlands, da, ovo je nova. O ne. Zeznuo si me, Bedrock ili šta god da si. Ne, ovo je teško. Ovo je... nećeš. Ok, dobro, znam što treba da radim, znam. Verujte u mene. Nope, ne verujte u mene. Šta to radim? Ne. Ok, mogu ja to. Samo treba da nađem rupu. Yes, zvoni mi telefon, ali baš mi briga, prvo moram da pređem. Ok, dodali su jednu novu crvenu mapu, Meridian Trench, koji izgleda cool. I nadam se da će tada pobedi, please. Ne, pobedila je najlakša mapa ikada. Dobro. Papa playeri. Boom. What? Ok, dobro, bila sam malo zakucala. O, ne. O, ja sam
failala sam po prvi put u životu na majnu, pa šta mi je? Okej. O, nove mape su prelake, ha ha ha, reče Snovatik i umre stare mape su prelake, ha ha ha, reče Snovatik i umre na stare mape. I to sam htjela da kažem, ali failala sam i više nije smešno. Eto, divno. Dobro, ovo je Zašto mi ovo radiš? Zašto mi ovo radiš? Please. Hvala. Hvala. O, stare mape su baš lake. Ohohoho, ja sam Snovatik, ja sve znam. Haha. Zašto ovo radim? Zašto ovo radim? Pa znam kako ovo treba da pređem. Zašto onda... Okej, živa sam. Ne, zašto ovo radim kad znam? Nije fair. Ne. Zašto mi ovo radi? Ok, sad znam. Pa nije fair. Pa kako? Pa pre je bilo drugačije. Pa šta to radim? Pa zašto? Ok, eto, lako, divno. I ajde, please da budem u prvih 5, please. Please, pusti me da budem u prvih 5. Nikad pre nisam bila ne u prvih 5. Please, moramo da budemo u prvih 5. Moramo da budemo u prvih 5. Ajde. Ajde. Ok, 5 smo. Ovo je bilo za dlaku. I sad je pobedila ova mapa za koju sam ja votala, to jest ovaj što ima Meridian Trench, zato što do sad nikad nismo igrali na njoj. I plus ima ovaj pipe, i na pipe-u nikad nismo igrali i mislim da nismo igrali u Wonderland, ali moguće da jesmo. Dobro. Tako, da ih lepo pogasimo. Šta mi je? Ja ne umem da igram. To mi je. Eto, super, već imamo 2 faila. Ali mislim da i dalje imamo male šanse da budemo u prvih 5. Ako drugi ne znam da igraju baš najbolje. Ok, ovo je ona teška. Ok, ovo nije teška, ovo je laka. Ajde. Bum. Meridian Trench. Ovo je crvena, tako da očekujem da bude teška. Ako ne budeš teška. Šta je ovo? Kako je ovo, ako je ovo teško? Kako je? Neka mi, čekaj, ja mislim da ovo može ovako da se pređe. Oho, pa ne, ja ću da pređem ovako. Jer ja znam da je moguće. Ovo je prelako, zašto je ovo crveno? Neka mi neko objasni zašto je Meridian Trench crvena. Kad je laka. Hajdemo Wonderland. Da, nikad nismo igrali Wonderland. I zadnje je pipe koji su nikad nismo igrali. Pa i Wonderland je teža od one Meridian Trench. Zato što mi ne rendera se dovoljno brzo. Vidim, pa šta je ovo teško. Ne rendera se dovoljno brzo da vidim šta se dešava. Ovo je teška. Napokon, teška mapa. Našla sam tešku mapu. Pa i ona, kako se zove? Ne zove se RRR, zove se neki flow. O ne, nemojte da pređete. Nemojte da pređete. Ok, moramo da pređemo pipe. Ne, moramo da budemo u prvih 5. Nope, ne prihvatam nikakvu sudbinu koja nije u prvih 5. Ne, nismo u prvih 5. Moj život je gotov. Više nema smisla. Moj život više nema smisla. Kako ja da živim ako nisam u prvih 5? Kako se ovo prelazi? Ja ovo ne znam. Please. Kako da živim ako nisam u prvih 5? Kako? Kako? Pobedila je mapa za koju sam ja glasala, zato što sam ja jedina koja je glasala, ja mislim. I niko drugi nije glasao, zato što želim da se svetim ovom Meridian Trenchu. Zato što me je ubio prošli put. Sad znam kako ovo da pređem, prelako je. Ovo kaže watch and learn kids. Ok. On je Tumblr. Znači, ovaj prvi rank. Tako da... Ali ne, šta to radim? Ne ovdje. O ne, šta to radim? Ne! Ja ne umem ovo da igram. Umem, znam, ja sam najbolja. Mogu ja to. Sad bi bilo, ne bi bilo dobro da ne pobedimo, sad kad se pohvalim.
tako da idemo da pobedimo. Ovako, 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 ovako. Tako. Super. Avalanche, ovo je prelako. Pa prelako i umrem, eto. Super, tako se igra. Kao ja. Nemojte ti igrate kao ja nemam pojma. Dobro, dobro. Ajde, hop. Green Hill Zone. Ovo je ona teška, ja. A ne, ipak nije teška. Uvijek mislim da je teška zato što sam prvi put failala. Ali ipak nije teška. Colors, nisam dugo igrala na Colors. Ne, nismo prvi. O ne. O ne, nismo prvi. Drugi smo, nismo prvi. Oh my god. Ne. Nadam se da mi se svidjela još jedna epizoda Gravity-a. Dodali su nove mape, to je super. Idite igrati i vi ovo, zato što meni se baš sviđa. Pa, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Doviđenja.